O, brawo, często. Ej, spremno da mi pojedeš mafin od jabuka? Naravno. Izvoli. Baš je divno, baš mi se sviđa. O, zmijen za usput, glavno ćeš bit, možda. Dobro, ima lep dan. Šta, mi si vidio? Vidi ona Cadence, princeza Cadence, glupa. I ona se samo pravi važna, ona, mislim, drugačije se ponaša. Ja neko nešto rekao meni. Oh, zdravo, princeza Cadence. Evo, spremala sam ti haljinu za vjenčanje. Da je vidim. Želim vidjeti da je divno. O, evo je. Znam da ti se sviđa. Baš je divno, zar ne? Želim da je promeniš. O, da, da je promenim. Sjajno. U redu. I želim ovo da promenim. Meni je divno. I meni se sviđa i meni. Za meni ih sve. Vidiš šta ti ona muči? Koju partiju hoćeš? Želiš i sa figuricama? Ili želiš ovaj glupi, ludi ples i drugi? Šta želiš? Je li divno za tvoje lepo venčanje? Ah, da, lepo nisi trebalo se mučiš. O, nije to ništa. Idi ti, sestro, ja ću raditi. Ona Caden se paraše jako ludo. Ha? Ne znam, ali ona je dobra. Nije venčanje. Twilight, ona je dobra, nije loša, princeze. Da, ali bacila je mafine. Čekaj, šta uradila? Ne. Applejack, da li znaš da ti je bacila one glupe jab... one... Ne, nije, nemoj to tako. Vi ništa niste videli, vidite kako vas muči. Rarity ti je rekao da promeni. No, izvini, Twilight, što prekidam, ali... Šta je, šta je? Evo je jedna ptica kaj vrišti. Ah, dobro, zavoljene dupe. Ovako. Pinkie Pie, nije vjenčanje sada. Izvini, Twilight, boli me krila, cijel dan sam letao kod Wonderbolta. Twilight, ne želim te mi kažem, ali princeza, ona je princeza Cadence i ona, ti nju voliš. Zaboravi se. Ja znam i vi me po faci da je zla, a vi ne znate. Vidite kako je zla prema vama. Jesu, ne, nije, ne bi rekla. Da, ali ja i vidim facu. Vidim kako ona ima ružnu facu plus ružno ponaša prema vama i muči vas. Oh. Ej, izgledam ti dobro, zar ne? Je li se dobro? Dobro, sam i sve dobro, samo... Oh, hej, ljubavi. Vidim facu. Možemo li malo propričati, majte? Da vidimo. Što je pričaju? Moram vidjeti. Ovo je moj kostim, ali... Ne smiješ ga nositi, ti se ne slaži sa mnom, ne bi ga složi. Ali, au! Opet te boli glava, ne brin, pomoći ti. Je li bolje sad? Da. Nije samo ono glupa i ono, već je i zla previše!
Twilight. Ma pusti. Šta li je to da mi kaže? Dajte mi pomoći Shiny Agony, veliko... Ma šta? Hoćeš li vjerovat? Mi ćemo biti... A na vjenčanje smo li divne? Šta? Ja neću to raditi, neću sređivat. Ne, ali ja stvarno volim sređen. To je Rarity uradilo. Da, vidiš kako je lepo. Napravit ću jedan za tebe ako želiš. Želiš li, želiš li? Ne znam da ovo da nosim, ovo mi je veliko od svije vas. Vidjet ću šta ću činit. Jej, najveće, najbolje večanje ikad. Baš sam sama, ništa. Bravo, cure, bez zužbe. Znam, ući ću princeza Cadence. Prvo ću nekoliko reći, reći, a onda ćemo početi. I, želiš li pesenicu sve kuma? Uzimaš li? Uzimaš li? Uzimam! Hej, jel neko vidio Twilight? Ovde sam! I neću stajati pored nje, a ne bi trebao ni ti. Žao mi je, ne znam zašto je ovako. Morat ćemo vidjeti. Morate vam poslušati. Jesi li dobro? Dobro sam, jesi li sigurna, Twilight? Moram nešto da kažem. Ona je zla! Šta je rekla mi, Bože, to nije isto. Užasno se ponaša prema svima. Čak nije nešto uradila ovom bratu, a to je ko da nije dovoljno, mogu reći. Ona je radila neke čini koje su mojem brate ovako oči bile. Što ovo radiš? Jer si zla, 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 previše zla. I neću da ubijaš mog brata sa tvojim čarolio. Želite znati zašto mu je bilo ovako oči? Ona mi je pomogla, nije mi baca čini na mene, ali morala sam da zaštitim Kanterlot. I plus nije čini bacala na mene, ne iskoristila magiju da me izleči. I to, kao da nije dovoljno. Zato ti si tako zla prema njoj, ali ona ti ništa nije uradila. To me jako iznerviralo. Slušaj ovako. Ali nisam zna... Vidiš... možda je malo zla, ali nije zla koliko misliš da jeste, budalena. Čekaj. Idem da tamo, idem kod Cadence. Ona mi je bitnije no ti. I možeš zaboraviti čim biti sestra. Nikad. Idemo da vidimo kako je lep princezi. Imaš puno u glavi. Da se nisam zbunila. Mogla sam dobiti brata ili drugu sestru, ali umjesto... Izgubila sam brata. Mog divnog, lepog, starijeg brata. Zauvijek. I sada je otišao. I sada ga nema. Sada sam tužna i nikada ga neću vidjeti. I bit ću tužna. Šao mi je. Oh, vidjet ćeš ti. Popasite mi. Ha, ha, ha.